Da vidimo ko nas napušta. Vladimir. Vladimir. Miljan. Jugoslave, koliko je Miljan imao netačnih odgovora? Pa imao je možda dva. A Vladimir? On nije imao netočnih odgovora. A dobro, u principu igra je takva, mislim, deo taktike. Ovo je kviz u kom je taktika jedan od delova osnovnih. To jeste, ima nešto što se zove viteštvo i tako dalje. Pa dobro. Je li vam neprijatno možda? Viteštvo, pa... Nije, a? Pa ne znam u kom smislu, zašto bi bilo neprijatno. Mislim, igra je, to je deo igre sastavni. Ovog kviza, ovog formata. Tako ja razumem. Dobro. Za razliku od Vladimira, vi, Miljane, kidate netačne odgovore. Kidam. Ovako, baš muški. Čak ste dobri u tim netačnim odgovorima. Da kažem najbolji. Da. Ja mogu sve da razumem, osim možda Esperanta, ali kako ovo da razumem? Pa ovako ko znak Audija bez ovoga kraja, to bez ovog jednog prstena, to sam bio ja najslabija karika, ali ruka je išla na V ili na J i otišla na V. Dobro, meni je neprijatno. Vladimire, nijedan netačni odgovor niste imali u večerašnjoj emisiji. Vi ste građevinski radnik bez stalnog zaposlenja, tako? Ako od slučaja do slučaja. Gde živite? Bački Petrovci. Bački Petrovci. Sanjali ste da idete u Egipat posle ovog kviza? Da. Dobro. Životna želja. Šta kažete vi na ovo glasanje? Pa, nek služi na čast, gospodin. Pa i ja isto to mislim. Vladimire, sa 22 tačna odgovora večeras, nijednim netačnim, vi ste moralni pobednik. Vi ste primer mladim ljudima kako treba da se radi i uči, šta znači suštinsko obrazovanje, a šta znači formalno. Nažalost, vaše kolege su rekli da ste vi najslabija karika, a mene je sramota što to moram da vam saopštim. Doviđenja. Doviđenja. Svaka čast. Hvala. Pa po mom mišljenju ovo je klasična zavera. Što bi naš narod rekao, dva loša ubiše Miloša. Ako sam, dobro sam zapamtio, to je i voditelj potencirao je da celu emisiju nisam imao nijedan pogrešan odgovor. Sad izbaciti takmičara koji celu emisiju nije imao nijedan pogrešan odgovor, nije pitanje, to je pitanje kulture, časti, viteštva. Kad sam video da su takmičari upisali moje ime, mogu da vam kažem da su se osjećali u najmanju ruku jadno.